Veliki pozdrav, dragi moji, i danas sam hteo da vam samo pomognem na neki način, to jest da vam možda malo detaljnije objasnim kako ne biste upali u možda neku zamku i poverovali na pogrešan način u neke stvari kojima vas sve češće obasipaju i na društvenim mrežama i uopšte generalno ljudi koji se bave nekim ličnim radom, takozvani ili koučevi ili mentori ili kako god. U pitanju je stvar gde se stalno priča o tome da bez muke nema nauke, da je svaki uspeh put popločan trnjem, da morate teško da radite, znači da je samo težak rad, work hard, isključivo nešto što će vas dovesti do cilja. I prvo ovde postoje dve stvari. Prvo, ono u što ja verujem je da apsolutno ne mora da bude ništa teško i da apsolutno ne moraju da prođu godine i godine da biste vi postigli ili ostvarili svoj cilj. Da, ja verujem i u uspeh preko noći, jer ako malo dublje uđete u suštinu našeg života i toga ko smo mi i da nismo samo ovaj um i da ne živimo samo iz mentalnog polja, nego da postoji nešto što je mnogo više od nas, onda ćete znati da to, ako se nekome čini da je uspeh preko noći, to nije uspeh preko noći. To je uspeh koji ste vi kreirali decenijama i možda i pre rođenja. No, da vam samo ovu stvar pojasnim. Da, ok, znači to je prva stvar s kojom se ja ne slažem. A druga stvar je, da, potreban je rad svakako i potrebna je akcija, ali je važno, dragi moje kolege koučevi, da objasnite ljudima da ne znači ako rade posao koji ne vole, u kojima nisu zadovoljni i srećni, i ako idu tom logikom da treba još jače i još više da rade, mislim da neće ništa uraditi u životu. Da, slažem se, work hard, ali pre svega osvestiti šta je to što zaista voliš, šta je to ko si ti zaista, šta je to što dolazi iz tvoje duše kao tvoj poziv. E kada to znaš i kada time kreneš da se baviš i kada tome posvećuješ svoje vreme i svoj rad, onda to neće biti težak rad, onda to neće biti naporan rad, onda ćeš jedva čekati svaku sekundu svog vremena da posvetiš tome, a onda će naravno i uspeh doći. Znači da, težak rad i naporan, ali koji više nije rad. Jednostavno, onda to postaje uživanje i onda se vaši ciljevi ostvaruju. Ali to moraju da budu ciljevi iz vaše duše. Pozdrav!